jezik sa slovom u izolaciji? Pa, naravno da hoću. Naravno da hoću, zato što ja sam rekao, koliko god da se svađamo, nas dvoje i odlično i komuniciramo kad hoćemo. Ove, bitno je da smo oboje za dobru komunikaciju i to je nama lako ostvarivo. Tako da, iskreno, mislim da Slobodan nema neku preteranu komunikaciju sa mnom, baš zbog Lune najviše. Što je meni zaista krivo, jer ne vidimo ništa loše u nas dvoje da popričamo. Ti baš on se dosta toga onako sklanja sad mene i suzdržava da ne bi neko nešto pomislio. Preteranu komunikaciju sa mnom, baš zbog Lune najviše. Što je meni zaista krivo, jer ne vidimo ništa loše u nas dvoje da popričamo. Ti baš on se dosta toga onako sklanja sad mene i suzdržava da ne bi neko nešto pomislio. Što je isto meni nekako nezrelo i osjećam se jadno zato što smo mi proveli zajedno 5 godina i toliko dobro se znamo. Bili smo, mislim, znali smo jedno drugome sve najgore i sve najlepše, tako da je mi onako kao ponaša se prema meni kao da sam ja neki stranac u njegovom životu i ja razumem da je njemu čudno i neprijatno u nekim situacijama, ali opet to ne znači da treba tako se ponaša prema meni.